Hello everybody, na ovoj internet vadi, how do you, how? Ćao svima, štrajte, kako ste? Prežive smo mi ono pomračenje super punog meseca u ribama, jeste li videli šta se sve dešao po belome svetu? Mislim, takve stvari kad se dešavaju, mislim, možete samo da očekujete da će razne iluzije koje smo imali o svačemu nećemo da se onako samo nestano. Ja, pratite šta se dešava sa PDD-em i sa svim ostalim stvarima koje će samo onako se uruša same od sebe. Ima i mali milion istina koje ćemo tek da saznamo, od kojih će nam onako zavrtati nam se u glavi. Nećemo moći da prosto verujemo. Ali dobro, o tom potom. Idemo polako ka zaokruživanju, da kažem, ovoga perioda eklipsi. Ali kosmički točkovi se okreću, a i mi sa njima, za vreme vladavine Vage. Merkur će preći u Vagu, i diplomatija caruje sve do solarne eklipse, povraćanje sunca i mladog meseca u Vagi 2. oktobra. Otprilike iduće srede. Servirajući nam koktel neodlučnosti, usamljenosti ili osjećanja nekakve, da kažem, napuštenosti i opšteg zamora. Sad, nije bitno da li će to biti objektivno tako, ali subjektivno ćemo se tako osjećati. Znači, onako ko neko siroče otprilike. Tako da, eto, čisto da znate čemu da se nadate. Nije objektivan osjećaj, nego je subjektivan osjećaj. Ne mora da znači da će to zaista tako da bude, nego prosto ćemo se mi iz raznih razloga osjećati tako. U svakom slučaju, iskoristite ovaj period za nove poslovne poduhvate, izgradnju svoga imidža, znači pustite to što se dešava u svetu, na to mi ne možemo da utičemo. Mi smo, neko bi davno rečeno, smo svi mi, ne samo vi i ja, nego svi na celome svetu, kao one male žabice u bari. I ko pita one male žabice kada najveće buldože da se trpa u baru? Mislim, mi samo možemo da, eto, držimo naše velike male žabeće okice otvorene i da gledamo i da eventualno skočimo u pravom smeru. Da baš ne završimo pod bagirom i da tražimo neku bolju baru. But that's it. Ali znači, promenite svoj fokus u svakom slučaju i bacite se malo na razmišljanje o poslovanju, o prosperitetu, o promeni svog imidža, o možda rebrandujete sami sebe. Tako da idite na intervju za posao, razmislite možda da li biste bavili se sa još nečim, kao što možda neki od vas pamte, možda ne. Davno sam rekla ćemo svi da imamo po jedan, dva, tri različita posla koje ćemo raditi, ali ne u klasičnom smislu posla kao što smo mi, možda neke starije generacije, naviknuti ono kao 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati kulturnog uzdizanja. Da, ne mogu da se setim kada je bilo tako dobro, a svi su se tada bunili da nije dobro, a u svakom slučaju, ja mislim da ćemo ono raditi razne asimetrične posle. Nešto ćete raditi 2-3 dana u nedelji po par sati, nešto ćete raditi 2 puta nedeljno, nešto ćete raditi 1 put mesečno, whatever. Ali svako od nas će imati po jedno 2-3-4 gigs, što bih se rekla, onako neka, neke varijante da ćemo da pevamo nešto. U svakom slučaju, zaista gledajte da upregnete mozak i da pretožite možda neke hrabre ideje i vizije svojim hladnokrvnim, ali preciznim umom. Budite samouvereni i znajte koliko takav stav može da privuče kvalitetne prilike. Znači, stanite, razmislite, bacite fokus na neke druge pametnije stvari. Na ove velike stvari mi svakako ne možemo da utičemo, prema tome bavite se vi svojim životima. I vodite računa o svome imidžu, odevanju i generalnom utisku koji ostavljate na druge. To je ono što vas izdvaja, što vas čini upečatljivim, privlačnim i pamti se. Znači, bez obzira šta ko mislio, jednostavno takve stvari se pamte. Merkur će preći u Vagu 26.9. i kao da nemoguće postaje moguće uz ozbiljnu diplomatiju. Društvene veze, društvene mreže, izlasci, svi susreti, pa čak i virtualni će nositi sobom pečat mogućnosti, određenu težinu, ne znam, sve odiše nekakvim raznim mogućnostima. Nemojte da oklevate, već se pridružite. Odluke morat ćete da donosite brzo, onako, merkurijanski. I nemojte da razmišljate puno o drugima. Šta će da misli Mika, šta će da kaže Žika.
jednostavno ovi, ne možete svakog da učinite srećnim, ovi, samo ćete i sebe i drugi učiniti nesrećnim, prema tome vi gledate sebe, naravno ne na štetu drugih, ali naravno svakako ne na svoju štetu i morat ćete brzo, znači, da odlučujete neke stvari. A ako budete ovi, pokušavali da udovoljite svima ostalima, znači ono, celom selu, bukvalno, ovi, samo ćete sebe učiniti jako, jako nesrećnim. Prema tome, nemojte da oklevate, oklevanje je u narednom periodu vrlo štetno. Čak i da pogrešite, i to je dobro, iz toga ćete izvući nekakvu pouku, ali nemojte da oklevate i nemojte da razmišljate nešto baš mnogo o nekim stvarima, znači nekad je bolje uleteti u stvari grlom u jagode. Bez obzira na sve, budite nežni prema najmilijima, pomozite, učinite, imajte strpljenje prema jednim, prema drugima, nekad je bolje čak i prećutati neke stvari, jednostavno, zarad sopstvenog mira u glavi i u kući. A vremena i prilike kao da su se mahom nenormalno ubrzala i ubrzavaju se i ne možemo svi sve da ispratimo. Mislim, prosto, ja stalno pričam o tome, kažem, sedite se nekada davno kada se nešto, recimo, desi, nemam pojma, tipa, u Argentini se desi nešto strašno, onda ceo svet priča o tome, čuje danima, mesecima pričamo o toj tragediji ili ovome, ono, sada je bukvalno samo na dnevnom, čuje na dnevnom, na ćao, ćao svima, bukvalno se na nivou, ono, svakih par minuta se nešto dešava. Tako smo svi možda negdje desensitizovani, možda to namerno rađeno. I don't know. Ali u svakom slučaju, mnogo brzo se stvari onako dešavaju da ne možemo da stignemo da propratimo. E sad, neki od nas i koliko toliko i uspevamo ili da amortizujemo sve to, ali neki neće uspeti. Znači, prosto imajte mnogo takta i razumevanja, jer pogotovo ove stare generacije ne mogu da isprate sve. Tako da, svako druženje i svako porodično prijateljsko druženje treba bude i nešto će da se podigne i razgali i da bude onako kvalitetno i isceljujuće koliko god je to moguće. A ako ne možete, mislim, naravno nemojte da date drvlje i kamenje na sebe, ali gledajte da to deflektujete na neki ha-ha-ha način. Vežbajte pred ogledalom. Ako morate. Nekad i ja to radim, čisto da znate. Mislim, ovo što pričam, pričam iskustveno. Znači, vladavinu vage treba da krasi mir, balans, lepota, diplomatija, ali džokenzi. Jer ludila i baksuzi, baš kao i lampe i vaze, idu u paru. Tako da nas očekuje drugo pomračenje koje će zaokružiti sezonu eklipsi koja je počela sa pomračenjem superpunog meseca u ribama tokom vladavine device. Pomračenje sunca i mladog meseca u vagi 2.10. serviraće nam koktel, kao što rekoh, neodlučnosti, nešto će svi biti onako, bože ti ne daj, ćao svima, bože ti ne daj, tako da usamljenosti, opšte zamora od svega i svačega, sopstvenih i svetskih situacija, znači sve će nam se onako nešto spucati otprilike u to vreme, prosto će nam biti onako, dovde mi je sve. Sreća naša, pa ćemo svi biti neobjašnjivo neodlučni, pa nećemo doprineti ovome iz prostog razloga što ćemo se zabagovati za nešto potpuno bez veze. Tako da, sreća naša, u svakom slučaju, iskoristite, znači, ove eklipse za lični rast, transformaciju, kao što rekao, znači, to što se dešava na svetskom nivou, na to, haha, ne možemo da utičemo nikako, ali možemo da svoj fokus pomerimo na neke druge pametnije stvari, na lični rast, transformaciju i zaista se potrudite da svoje vibracije, misli, osjećanja dignete na viši nivo neke duhovnosti. Eklipse su prilika da sami sebe iznova izmislimo, izmaštamo, revitalizujemo, rebrandujemo sami sebe na neke potpuno nove i fenomenalne načine. Znači, toliko je sve haotično da kada šta god da se dešava i da se izrodi iz haosa, ima da bude potpuno drugačije. Prema tome, koristite te haotične energije i za nešto dobro. Takođe, može lako da vam se desi prava ljubav ili nekako kreativno partnerstvo. Da li je to poslovno, finansijsko ili umetničko, kako god. Sada se postavljaju temelji saradnje na duže staze. Idemo ka 17. oktobra, pun mesec u ovnu, samo da se zna. Znači, idemo polako ka tome. Kada prekrcamo sve ove eklipse i svašta nešto. Evo, vladavina vage je početak
je i početak jeseni. Negujte svoje najmilije, volite se, mazite se, pazite se. Održavajte sve privatne i poslovne veze. Razovite i kada vam ne treba ništa, čisto da pitate kako ste, šta radite i ja bar volim da nazovem i kažem ne treba mi ništa, zovem da jedem samo kako ste, šta radite, čisto da vidim šta mi radi parohija. I svi vole kad ih tako nazovete, barem jedan put u, šta ja znam, mesec dana, dva dana, tri, 6 meseci, nije loše da okrenete sve telefone, svi svoje poznanike. Pošaljite im neki znak pažnje. Nije ni to tako loše. Uzvratite svaku pristojnost na još lepši način i budite taj najdiplomata, puni takta, šarma, spremni na kompromis, saradnju i reciprocitet. Znači, ako neko vama da kompliment, vi uzvratite kompliment. I tako dalje. Ulepšajte sebe, gledajte da sebi udovoljite, da ne, makar neke načine. Svoj dom, naravno, poslovni prostor, stambenu zgradu, ulicu, sve, sejte lepotu gde god da ste u prilici. Živimo neke drugačije živote kojima baš fali balans. Možda nećete uspjeti svaki put, ali probajte da učinite nešto i samo za sebe. I vodite računa o svojim financijama, budite jako odgovorni. Za ovo pomračenje sunca i mladog meseca u vagi 2.10., a o tome ćemo naravno tek idući put još više da pričamo, kao i kraju sezone eklipse, opustite se, odmorite se, dosta su energije, mislim, moram, histerične, ludačke, potpuno nepredvidive. Znači, kad god otvorim da vidim šta se dešava na vestima, ne znam šta da očekujem, šta će se desiti sledeće. Vedete da meditirajte, da, ne znam, bavite se nekakvom duhovnošću, mislim, ja to kažem, meditirajte, da li ćete da provedete vreme gledajući nekakvu lepu umetnost, da li ćete da pogledate neki filmić, da li ćete, mislim, da se družite, šta god da vama pomogne da se potpunosti opustite. Napravite, znači možete za ove isto tako kao i prošli put, znači kada ko se dešava nešto tako sa mesecom, sa suncem, uvijek možete napiti mesečevu vodu, kao što rekoh. Otvorite karte rune, prevrnite šolju ili angažite jednog našeg astrologa da vam pomognu pri odabiru pravca kojim trebate da idete. Verujte mi, trebaće vam pomoći u ovim haotičnim vremenima. Čisto da, ne da vam neko nešto popolje, čisto da vas usmeri u kom pravcu. Iskreno da vam kažem, ja sam apsolutni protivnik toga da bilo ko upravlja vašim životima i da vam sugeriše šta vi trebate ili ne trebate da radite. Mislim, astrolozi su tu, oni su kao timekeepers, da vam kažu ovaj period vam je dobar za ovo, ovaj period vam je dobar za ono. Da ne biste sad zapali da hoćete vezu, a vama je recimo dobar period za posao. Niti ćete imati poslovni uspeh, niti ćete imati ljubavni uspeh, a samo ćete biti frustrirani na kraju. Ovako, ako znate da vam je dobar period za posao, manite se ovoga, bacite se na ovo. To će kada je dobar period za neke druge stvari. Eto, u tom smislu, znači, nemojte da vam neko suflira šta i kako trebate raditi. Uostalom, kad je ko bilo koga slušao, ako nešto baš hoćemo, mi ćemo to i da uradimo. Ali nije loše znati koji vam je period dobar, zašto. I naravno, častite se kristalima prema vašem natalu. Kao što znate, mi to radimo od 2006. 7. Još malo pa bez malo 20 godina. Okristalili smo čitav svet. Tako da, zajedno sa našim astrologima bacimo pogled u vašu natalnu kartu i odredimo zajedno, naravno, u dogovoru sa vama, ove koji su vam kristale za ljubav, za zdravlje, uspeh i, naravno, ove zaštitu. I onda se dogovorimo o tome šta ćete da nosite, kako će to da izgleda i tako dalje. Uostalom, vi koji imate ove naše kristalne kreacije iz naše kristalne poslastičarnice, sami dobro znate kako to izgleda. Mini astro savjeti po znakovima u par reči. Za polako da privedemo mi kraju ove sezonu eklipsa. Znači, Ovnoje će znati tačno šta, kome i kada da kažu. Znači, prosto kao da su onako malo dodirnuti nekom elokvencijom, što nije baš toliko često za Ovnoje. Ovnoje imaju običaj da svašta bapnu. Znam, zato što sam ja ovaj. Blik, bik. Pa, proći ćete bolje nego šta ste mislili. Blizanci, pomoć prijatelja je odlična fora i koristite često. Rak, podrška stiže, ali neočekivano iz mesta, prostora, ljudi od kojih ono niste očekivali ni u 100 godina. Lav, pokloni i prilike samo stižu. Znači, lav, devica, iznenadni planovi su najbolji planovi. Vaga, naćite najbolje moguće rešenje. Škorpija, završavate bitne stavke. Strelac, pravite bitne konekcije, znači vodite računa o vezama koje pravite u najboljem periodu. Jarac, primećeni ste, primećeni.
Vodolija, idete u pravom smeru. Što god radite, na dobrom ste putu. Ribe, pomoć je tu i stiže kao konjica. Ona. Tu, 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 tu. E sad, da bacimo pogled u karte. Znači, u karte može se pogleda na jedan od tri načina za vreme live. Znači, možete da uplatite za jedan od azila, za kuce, maci ili konje. Mislim da je nekde oko 300 dinara po pitanju, a možete naravno da uplatite i više. Znači, ne uplaćujete meni, uplaćujete njima. Imate u, ja mislim, svakoj objavi link za neke od azila sa kojima mi se rađujemo. Vi naravno možete da izaberete neki svoj azil, pošaljete mi kopiju uplatnice, imate uputstvo kako se to radi i naravno napišete mi pitanje koje želite da vam odgovorim. Drugi način jeste da budete naš brand ambassador. Malo nas reklamirate, da malo zeznemo ovaj algoritam i podelite neke od naših postova, tagujte nas, malo nas reklamirate. A znamo da svi to umete da radite, pošto svi reklamirate u nadi da ćete dobiti neku kremicu ili nekog, nema pojma šta. Prema tome vidim ja da vi to i tekako dobro umete da radite. To vas ne košta ama baš ništa, osim eto 2,5 sekunde vašeg slobodnog vremena, a nama mnogo znači. I naravno, treći način jeste da vam je rođendan ove nedelje, s tim što vas molim da mi to javite par dana unapred zajedno sa pitanjem. Eto, to su tri načina da se baci pogled u karte za vreme live-a. I ajmo sada da bacimo pogled, znači Becanović Z, ti ćeš biti jako, jako srećna. Znači, meni period nešto je krenulo kako treba konačno, što mi je jako drago za tebe. Ili bi trebalo da se raduješ, bukvalno, znači da se raduješ, i nekako mislim sa prvim danim jeseni da je malo nešto je kvrcnulo, nešto se pokrenulo, nešto se dešava kako treba. Možda ćeš i neke svoje tajne, neke talente da nađeš i neke svoje, ne znam, neke stvari u kojima si razmišljala možda da se baviš u nekom momentu, a iz nekog razloga koje god, nije bilo vremena, nije bilo prilike, jednostavno nisi mogla da se baviš. Ali neke tvoje tajne super moći imaš da iskoristiš u narednom periodu. Prema tome, isto tako razmišljaj o tome da će se određene sinergije dešavati. Sinergija je prosto rečeno kada je 1 plus 1 više od 2. Znači, nešto se dešava, neki alhemijski moment gde bukvalno ćeš da dobiješ više nego što si očekivao od nečega. Tako da, mislim da su ti lepe karte i super. Tako i treba da bude. Znači, samo osmeh na lice i idemo dalje. Ajmo ovako, znači, Cica i Lila Zero. Cica će da bude mudra. Žena puna mudrosti, ili će ti trebati mnogo mudrosti u narednom periodu, ali mislim da ćeš ti imati neke mudre savete u vezi nekih muško-ženskih odnosa. Ja bukvalno samo otvoram karte ovde i ništa specijalno, znači, ja ne znam, neka prinova, nešto se dešava u tvom životu, neki muško-ženski odnosi, neka prinova, neko se raduje, veseli, nema pojma, u svakom slučaju nešto se dešava. Tako da mislim da je to uvek lepa stvar. I Lila Zero. Lila Zero, neka situacija će se desiti da ćeš morati imaš mnogo poverenja u ljude oko tebe i koji su akteri te situacije. Sad, da li će oni tebi da kažu da li ćeš da veruješ meni ili svojim očima? Taj deo već ne znam. I na tebi je da odabereš da li ćeš da veruješ svojim očima ili njima, ali u svakom slučaju nešto će se vrtiti oko problema poverenja u neke ljude. Mislim da ti imaš pravu ljubav prema nekima, ali I am not, ne znam, radiš li se da li je to ta prava osoba za tebe ili nije, ali morat ćeš dobro da razmisliš o tome. Jean d'Arc će provesti naredni period razmišljajući i dumajući i maštajući o svemu i o svačemu sajedno sa svojim snovima. Pogotovo sad oko ovoga mladog meseca. Možete desiti da imaš i razne seksi šmeksi snove i razmišljanja, što je sasvim okej, mi smo ovde svi odrasli ljudi. Tako da neki momenti, a i Venera u Škorpionu, tako da ljudi samo razmišljaju, mislim, da li će da budu kinky, mnogo kinky ili manje kinky, ali kinky u svakom slučaju. Tako da
Biće tu svega i svačega i nekakvih lepih momenata, da će se onako osjetiti baš i zaštićena i voljena i sve. Tako da, Jeanne d'Arc, lep početak jeseni. A jedinica u majke, ti ćeš imati moment da će bukvalno kao neke više sile da ti pomogu da shvatiš šta jeste, a šta nije. I sve što čini tvoju vezu neverovatnom, drugačijom, jedinstvenom, znači. A isto tako, može se desiti da neka veza ipak koju si možda mislila da ćeš da ćušnaš, da je ipak voskrsne, da ipak prekrca nešto. Tako da, obrati pažnju na neke znakove kraj puta i nemoj da sečeš baš tako brzo ako se rešaš da možda sa nekim ljudima raskrstiš u svom životu, bilo da su to privatne, poslovne ili ljubavne varijante. I naravno, Jelena Orović, sad ćemo da vidimo. Jelena Orović, da li si ti negde nekom antičkom mestu možda, ili se nekom dalekom putovanju, ili razmišljaš o nečemu, ili je to nešto što je neki tvoji strahovi možda iz davnina se vraćaju natrag, možda si nešto si videla, neki strah, ali nešto vezano sa zdravljem. Moj piti savjet da je to samo fobija. Bukvalno sam promešala, kada li sam ih ovako vadim, znači ništa, ne biram nešto posebno. Mislim da je to samo fobija i da ćeš biti okej, okay, da ti samo fali neko lepo putovanje negde da odeš i da izbiješ sve te fobije i razmišljanja. Možda si bilo u kontaktu sa nekim ljudima koji su imali neke onako komentare ili nešto, ili su si nahvatali nekog straha ili nečega, ali mislim da se to, ta priča se izbija nekim dobrim putovanjem. Tako da, eto, dragi moji, mi se vidimo u 9 na TikToku. Ja odoh da radim neke sada druge stvari. A vidimo se tamo, pa ćao svima. Znači, subscribeujte, lajkujte, podelite, komentarišite. Biće ovo sve uploadovano posle i na YouTube. Sutra je Astro četvrtak, tako će svakako malo duži tekst, apropo svega, biti uploadovan na naš sajt www.ljubav-vera-nada.net. See ya, vidimo se. Ćao svima!